Draga gospodo, dobar dan. Dobar dan. Pretpostavljam da su i Piroćanci, koliko od nas Ralica, s nastrpljenjem očekivali ovo što se dogodilo. Piroć je konačno, posle toliko godina, postao član prve lige. Ja naravno želim prvo da čestitam vama dvojici, vašim igračima, da čestitam tvojim saradnicima, svima onima koji su pomogli gradonačelniku Kariju i tako dalje. Međutim, ono što je najvažnije, ja bih rekao, to je da ste osnovu da bi se stiglo do ovoga uradili vi. Rukovodstvo, stručni štab i igrači. Pirot je treći na tabeli i regularno, da tako kažem, da nije bilo razgovora, prvo bi ponudili vama s obzirom da je Borac ušao u prvu ligu. Pa ajmo da tu neku genezu svega najpre čujemo, Bato, od tebe. Znači, pre svega hvala na čestitkama. Ovo je bio praktično splet srećnih i zasluženih okolnosti. Srećnih u smislu da smo mi tu imali sreću da Bora Čačak ode u ABA 1 ligu i uprazni to jedno mesto koje je trebalo se popuni u KLS, a zasluženo okolnosti je bilo da smo mi bili treći tokom sezona, igrali dobro, zasluženo završili treći, ne završili sezonu, ali u trenutku prekida sezone 15. marta smo bili treći na tabeli, eto te dve okolnosti su donele da mi sledeće godine igramo u KLS. Naravno, velika zasluga je i Karija Pešića, Vladana Vasića, svih ljudi koji su bili uključeni u tu priču. Vi znate da smo i bili kod Predraga Danilovića, da smo razgovarali sa njim. Pirot kao grad je spreman da podrži i da izdrži jednog prvoligaša. Klub je spreman, što se tiče organizacije, da podnese sve te neke nove okolnosti. Tako da, eto, imamo sad i puno vremena, zapravo dovoljno vremena da se spremimo i da što bolje prezentujemo i Pirot i naš klub. Upravo to hoću da stepenujem, da tako kažem. Prvo i najvažnije je to što ste vi uradili tokom ove sezone. Tako je, mi smo od početka napravili još prošle godine jednu dobru ekipu koja je bila konkurentna za prva dva mesta. Ne bi bilo iznenađenje, smo mi na kraju završili i na drugom mestu. Ajde, mogu da kažem da je Radnički Kragujevac bio izuzetni favorit s obzirom da su imali najbolju ekipu u ligi, ali realno po kvalitetu naše ekipe, ja mislim da smo mi realno bili tu drugi ili treći na tabeli. Možda bi na tom mestu i drugo izmaklo za malo, ali da je i Marko i njegova ekipa da su bili sasvim dobri u sezoni, to je neminovno i znači to treće mesto sasvim bilo dobro. Drugi detalj je u svog slučaju, tako je vreme naišlo i u fudbalu i u košarci, savezi traže neku garanciju, jer ima klubova koji se nađu gore visoko, ali nemaju sredstava ili nemaju tehničke uslove. Grad je stao iza kluba, što je za Danilovića i savez u svakom slučaju bila dovoljna garancija da i na takav način prihvate da Pirot bude, naravno, vraćam se, najvažnije je bilo to što su uradili, što ste vi uradili timski, ali je ovo da je Vladan Vasić gore otišao sa vama i rekao da stojimo iza Pirota. Naravno, hvala gradu što je prepoznao naš uspeh i stao iza nas da nas podrži, da i dalje nastavimo zajedno da pravimo još veće uspehe. Za Pirotsku košarku ovo je ipak istorijski uspeh, svakako mislim da je Vladan to prepoznao u pravom smislu i da ćemo dalje svi zajedno da izguramo da napravimo još neke veće uspehe za Pirot. I treće što je jako bitno u košarkaškom svetu, ne samo Srbije, već u svetu, je to da ime Karija Pešića otvara skoro sva vrat. Karije takođe, hajde da kažem, lobirao, bilo je dovoljno da se čuje s Danilovićem, ali je i Karije u tome dao svoj doprinos. Dakle, to su tri faktora koja su odlučile. Naravno, kao Pirućancu i njemu je drago da Pirot se nađe tu gde jeste, tako da od početka kad smo se prvi počuli telefonom i rekli da mi imamo te šanse da uđemo i da on kao veliko ime u košarci predloži, zapravo kaže da je Pirot spreman za to, od početka je pričao svojim tokom i je to postavljeno. Sad ćemo razložiti ovaj prvi deo. Ja sam sve vreme kroz prvenstvo govorio da ste vi pravi primer.
ti si bio ozbiljan, savestan, vredan predsednik, imao si dobre saradnike. Dakle, košarkaški klub Pirot je imao i dobro rukovodstvo i dobru bazu. Rad rukovodstva kluba se preneo na Marka i igrač. Dakle, tu je bila ta sinteza između jedno bez drugog nije moglo. Tako je, dobro, realno ta priča je građena i pre mog dolaska u klub. Zahvaljujući naravno i ljudima koji su bili dosta pre mene u klubu, sve to sistematski, kad smo bili prva srpska, kad smo ušli u B-ligu, 7 godina znati sami da igramo B-ligu i prethodne uprave su se trudili da što bolje organizuju klub. Ja sam samo nasledio jednu dobru praksu, sam nastavio sa tim. Mislim da sam sakupio oko sebe dobar tim ljudi koji mi je mnogo pomogao u svemu ovome. Da je Marko pošteno radio svoj posao, napravili smo zajedno dobru ekipu i na kraju stvarili taj cilj. Racionalna politika, vodili ste računa o svemu, bili tačni, precizni prema igračima, obezbeđivali uslove za trening, što je u ovakvom vremenu bilo veoma teško sa nekim budžetom koji nije ni mali ni veliki. Teško je bilo i nama, ali snalazili smo se na razne načine. Ovo je naročito težak iz nas i to u kraj godine kada dođe, znaje Marko koliko je to naporno da se sve to izgura, da se čekamo taj novi budžet, ali opet mi smo svi tu nekako razumni ljudi, gledali smo da ekipa bude takva kao što smo i mi, lako smo pronalazili dogovore i pravili dobru saradnju. Ja sam uvijek bio sa vama i sad čekam Markov osmeh koji u stvari simbolizuje ono što su Marko i njegovi igrači učinili. Dakle, taj osmeh je odražavao raspoloženje, veru, želju, borbenost i Marko, sve čestitke. Ako kažem bravo, to je malo u odnosu na ono što smo mi doživljavali, radovali se, ponekad sekirali, ali uspeli ste, imali ste platformu dobru od strane rukovodstva kluba, a ti si sve to sa igračima pretočio, da tako kažem, ajde, u treće mesto. Tako, hvala vam u prvu ligu. Hvala vam još jednom. Znači, evo sad bi javno da se zahvalim i Dušanu na fenomenalnoj saradnji ove dve godine, koliko smo zajedno i kao sportski direktor kad je bio još dve godine. Znači, u svakom trenutku obezbedio je sve što je trebalo za uslove i za uspeh ove ekipe, da kažem. Mi smo kažem, videlo da ćemo biti dobri još tamo avgusta meseca kad smo napravili ovakav roster, pre svega po igračima i ljudskim kvalitetima i igračkim sposobnostima, da kažem. Svi ti momci su fenomenalni, to se prenelo i na teren i na stručni štab, da kažem, i na upravu i na publiku i na ceo grada, da kažem, da smo se dogovorili da uvijek kad bude teško i kad bude dobro, budemo svi zajedno, znači to smo izdržali. Na kraju, da kažem, malo srećnih okolnosti, ja bi ipak rekao da ako je to treće mesto vodilo u viši rang, da smo mi to treće mesto zaslužili, da smo mi možda zaslužili drugo mesto, ali nećemo sad o tome. Znači, bitno je da smo mi imali dobre uslove za rad, da smo mogli da sprovedemo naš plan i program, znači stručnog štaba, da su to igrači izneli, da smo imali podršku svih i da smo na kraju uspeli. Šta je još karakteristično osim tog osmeha? To je uspostavljena, ja bih rekao, ljubav. Ljubav u onom najčistijem smislu između vas, gledalaca. Mi smo nekako pripadali vama i vi nama, tako da je i to na jedan način dalo. Momci su ginuli, lepo si rekao, pravljena je selekcija da budu prvo dobri ljudi, da su korektni u ponašanju, onaj ko nije mogao sam je sebe istisnuo, tako da vi ste nas, da tako kažem, kupili pod navodnicama time. I kako ste se ponašali i kako ste igrali. Dakle, taj fluid i taj još jedan segment gledaoci je takođe bio veoma bitan u svemu. Najpre parket, a potom kontakt tribine parket. Tako, mi smo živjeli kao jedna velika porodica, da kažem. Znači, to se, ta porodična veza i ta porodična ljubav se prenala na publiku. Uzeli smo ih kao deo porodice naše, sigurno da nije... Svi u hali smo nekako bili porodica, što je jako bitno. Sigurno da nije bila ta publika na domaćem terenu, pa da kažem i na gostujućem terenu, imali smo mnogo puta više gledoca nego domaći naši studenti su dolazili u svakom gradu gde su mogli da nas vide. Upravo je bilo uvek sa nama, da kažem, prenelo se to sve zajedno i stvarno smo živjeli isti san, sanjali isti san i doživjeli isti san, da kažem, da uđemo u prvu ligu svi zajedno. Bato, ja to tako zovem, jer takav odnos imamo ti i ja. Ono što je sad bitno,
uradili smo tu neku osnovu. Bili ste gore, razgovarali, znate detalje. E sad treba, prvi korak je urađen, ušli smo, e sad šta dalje? E ste napravili plan, treba to, treba to, treba to, da li ćete praviti pul, hoće li velike fabrike da pomognu, grad će pretpostavljam po rebalansu nešto dodati, neka moja procena za ovo zadovoljstvo treba nekih 15 miliona sigurno, 30 utakmice ima, ima dugih putovanja, treba napraviti dobar tim da se ne igra samo jedno leto. Natovario si težak džak na leću. Dobro, jeste. Realno, ali dobro, u principu kada smo mi svi složni, kad napravimo jedan dobru atmosferu kao što smo napravili prošle godine, mislim da neće biti... Evo i sad smo napravili. Da se taj džak nosi na leđima, naravno. Mislim, to sve lepe stvari, mi smo preliminarno već razgovarali šta i kako dalje, još uvijek ništa naravno izvanično, hoćemo da prvo nekako napravimo koncept u klubu šta i kako, koji su prioriteti, šta ćemo da radimo u toku sad prelaznog roka i naravno pripreme za to novo što nas očekuje tu KLS ligu. Otprilike smo poznati sa troškovima koji nas očekuju. Mislim da ste bili upravo kada ste rekli koliko bi nam para trebalo da funkcionišemo sasvim normalno i pristojno kroz ovu sezonu. Sad na nama je kao upravi da obezbedimo ta sredstva, na Marku igračima je da se što bolje spreme, mi ćemo svi zajedno popet da sedamo, da pričamo sve iz početka, počeći od stručnog štaba pa eventualno nekih pojačanja, ko će da ostati u klubu, ko će nov doći u klubu, ali dobro, sve o tom potom, imamo ja mislim sasvim dovoljno vremena da već u julu počnemo da predstavljamo neke nove igrače, da napravimo jednu dobru okosnicu i naravno da se pozabavimo sa sponzorima ko bi želeo da pomogne nas u... E sad, ono što hoću, da kažem Piroćancima, pa da pretpostavljam da ljubitelji košarke znaju, ovo je vrh. Dakle, od ovoga u srpskoj košarci nema bolje osim onog play-off. Dakle, Piro će se naći na televiziji, u svim emisijama sportskim, novinama i tako dalje. Piro će dobiti još jednu dimenziju koja je jako važna, osim svih drugih dimenzija koje su pozitivne. Tako je, mi ćemo da budemo zastupljeni mnogo više nego ranije godine. Ovo je potpuna afirmacija grada, pre svega. Najviši rang, najelitnije takmičenje u državi, opet to je i ulaznica za nešto što bi bilo, mislim, fantastično da se desi gradu da Pirot ne mora ove sezone, naravno, mi smo i Bjeligu igrali 7 godina, ali da kroz dobar rad, kontinuitet steknemo i tu šansu da se takmičimo sa Zvezdom, sa Partizanom, što naravno nije daleko. Znamo svi kako funkcioniše Superliga, da dođe iz ABA lige naši najbolji klubovi sa klubom iz KLS prave tu jednu Superligu zajedničku. Ali dobro, sve to o tom potom. Posle ove lige idu regionalna takmičenja. Znači, ovo je najjače takmičenje u državi i mislim da i neko ko želi da pomogne nama može naći tu svoj interes kao sponsor ili donator. Većina klubova uz ono svoj naziv, svoje ime, obično dodadu nekog... Meni to sponsor zvuči nekako malo suvo, sirovo. To treba bude neko ko će biti uz vas. Neko ko je sastavni deo kluba, neko ko je razumeo da to može bude veoma značajno. Da li će to biti, neću nikoga da prozivam, ta velika fabrika, naš simbol, da li će biti ovi uspešni preduzetnici koji dobro rade i naziv čije firme može da se nađe. Eno, Napredak Aleksinac se dugo godina zvao Bosforus, neki Turčin došao i razumeo da treba da Aleksincu, valjda će neki Piroćanac ili Francuz razumeti da uz ovo uspešno ime Pirot stavi svoj. Što se tiče nas, znači svako je dobrodošao ko želi da pomogne klubu, a mi ćemo se kao klub truditi da dostojno reprezentujemo to ime koje ili dodamo uz klub ili nosimo sa ponosom na dresovima. Biće tu reklama i u hali, biće reklama na trenerkama, opremi i tako dalje. Naravno, sve što budu zahtevali ovaj potencijalni, da kažemo, hajde sponzori, mi ćemo da ispunimo to svakako, jer je naš interes da što bolje obezbedimo se financije i da što bolje funkcionišemo. 15 minuta već razgovaramo, a na neki način odslikali smo
taj ozbiljni, tu temu koja je u stvari sva težina. Sad idemo na ono, Marko će morati stalno da pogledava ka tebi, odnosno ka rukovodstvu kluba. Dolazi period kada treba obezbediti roster da se ne igra samo jedne sezone, što je jako bitno, i pretpostavljam vi kao klub uvijek imate neki cilj, da je sada cilj samo ostati ove godine, a Bože zdravlje nadalje vidjet ćemo. Marko, jesi počeo da razmišljaš, a ste počeli da razgovarate, imaš i u glavi neke igrače, ne moraš ništa da kažeš. Ja sam malo pre sa Batom razgovarao, zašto ne vidjeti šta Zvezda ima, što im neće trebati, Partizan ili ne znam ko, zašto ne bi Kari nekoga poslao tuda. Bugari su dolazili, vidjeli smo tu neke crnce koji su interesantni, ajde da vam se ne mešam u posao. Tako, kao što ste rekli, Dušano, da ćemo imati veliki teret, znači mi ponovo pričamo da ćemo biti porodice, da ćemo sada zajednički to da iznesemo, to je sigurno. Tražit ćemo, sigurno da imamo još i sad kontakte sa nekim igračima koji bi mogli da igra ovaj rang takmičenja, međutim, o imenima još stvarno ne bi da pričam, prvo moramo da vidimo... Nepristojno bi bilo da sad pričamo o tom. Moramo prvo da popričamo s ovim momcima koji su iznali ovaj teret, da vidimo ko od njih može, ko hoće, da se dogovorimo prvo sa njima, pa da vidimo na kojim pozicijama će nam trebati još igrače, da ih doselektujemo. Samo tako će da se napravi ponovo ista ta hemija ko što smo imali, ista ta familijarna atmosfera u klubu i na tribinama, ako mi sve to planski kao i do sada što smo radili, uradimo i sada. Znači, ovo je ozbiljnije, sigurno nam trebaju dosta bolji igrači i sigurno nismo ušli ovde da bi videli, pozdravili se, otišli iz lige, sigurno nam je cilj da ostanemo što duže ovde, a Dušan će da kaže koji su nam ciljevi i to što je šta, to ipak nije moj deo posla da kaže, znači to je ipak njegov. E sad, tu će biti dosta ekipa sa kojima smo već igrali. Znači, neki su nam pobjegli pa ušli u ligu, neki smo pobeđivali, od nekih gubili i tako dalje. Da pomenemo neke timove, rekao se da će biti 16. Tu su duga i putovanja i tako dalje, ali ajmo najpre ko će činiti. Rekli smo, borac otišao, mi smo ušli. Ko će još igrati tu od poznatih? Dobro, pored nas znamo da su ušli Radnički iz Kragujevca i Slovo iz Kraljeva, kao prvi i drugi na tabeli. Iz lige nisu ispali Vojvodina i OKK Beograd, znači to su dva kluba koja su ostale u ligi i sada imamo Dinamik iz Beograda, imamo Mladost iz Zemuna, Novi Pazar, Zlatibor iz Čajetine, Slobodu iz Užica, Kolubar iz Lazarevca, Napredak Aleksinac, Vršac. Ja mislim da posljednje 4 godina koji god klub je ušao iz B-lige nije ispao, svi igraju sada KLS, da? Ne znam da se neko vratio kod nas, znači mi trebamo nastaviti s tom praksom. Da, to su sve košarkaški gradovi i rekao bih gradovi koji imaju nekoga iza sebe, da li je to neki jak privatnik koji je zaljubljenik u košarku ili tako, da i to će naši razumeti da vi sami sa gradskom upravom nećete moći. Pa teško će moći, naravno, sami s gradskom upravom. Jeste da i do sada nas je podržavala gradska uprava maksimalno, da ne bi mogli funkcionirati. Pa sve sportove. Niti postojanje ne bi. Sve ove kvalitete sportove. Tako i u drugim gradovima. Ja znam iz kontakta sa drugima da je tako i u Užicu, tako u Kragujevcu, tako u Kraljevu, svude to tako. Ali uvek je bitno za uspeh da se nađe neko ko će to da pogura malo priču sa strane. Znači, najbitniji su ti neki sponzorski ugovori, neko ko stvarno želi da se uključi u tu priču, a ja sam i rekao da bi mi imali način da ga dostupno i reprezentujemo. Vi poslujete, da tako kažem, na dosta para odlazi na poreze, doprinose i tako dalje, tako da će to pratiti sada, ugovori sa igračima, ugovori za stanove i da ne nabrajam šta sve. Savez će vam plaćati sudije, što je olakšanje, sve ostalo. Ajmo neki protokol, neki red vožnje koji se meša i sportski deo i vaš deo. Šta sledi? Prvenstvo kada počinje, kada ćete pripreme, pretpostavljam... Marac, vole, to je... Da, ajde Marko, pevaj. Početkom augusta ćemo početi pripreme, to je sigurno, planirano je početak prvenstva za prvu nedelju oktobra, da kažem, znači prve nedelje oktobra obično, specifično za ove rang takmičenje, zato što nema novogodišnje pauze, da kažem, nego se igra tu i oko Božića i oko nove godine se igra, nema tu pauze, samim tim zahtevamo malo drugačiju pripremu, malo dužu pripremu i sve to, znači, plus ovo što se desila ova korona, znamo da igrači nisu najspremni, tako da ćemo sigurno malo ranije da krenemo pripremu, da bi bili spremni za sve ovo.
Stručni štab verovatno i ovom prilikom bi se zahvalio, znači stručnom štabu mom, Zoranu Sotiroviću kao prvom pomoćniku, Jovanu Spasiću, Milanu Stavelu koji ove godine bio sa nama, jako je bio u Katru, znači on je tu fizičku pripremu i ove godine odradio, da kažem, njima bi se zahvalio bi se svima, znači ovom prilikom, znači gradonačelniku, sigurno bez njega ne bi mogli, bez Vladana Vasića, sigurno Kariju Pešiću, ja se znate da sam prošlog leta u ovo vreme nekad bio na usavršavanju u Barceloni kod njega, hvala Čekakari ovom prilikom, znači znamo koliko nam znači, meni koliko znači za svaki savjet i tokom godine i tokom svega, znamo i sad koliko i Dušanu pomogu oko ovog, da kažem, lobiranja, kao što ste rekli, svima bi se zahvalio, najviše bi se stvarno zahvalio igračima koji su bili fenomenalni ove sezone, stvarno. Obično uoči prvenstva ima nekih turnira, nekih utakmica, putovanja, Bugarska, onaj tradicionalni turnir Zvonko Bane, to će, pretpostavljam, se sve uklapati, sad imamo viši rejting i sad možemo da, tako kažemo, da nastupimo, čak i da zovemo neke možda još zvučnije imena. Naravno, potom. Što se tiče priprema svakom, mi ćemo ovaj turnir da gledamo da nastavimo sa dritim ovaj turnira Zvonko i Bane u avgustu, kao što je i do sada bilo. Napravili smo zadnjih godina baš dobru saradnju sa Bugarima, praktično sa celom Bugarskom ligom. Sigurno ćemo biti pozvani kod njih na neki turnir, a i mi ćemo uzvratiti kod nas pozive, da li za pojedinačne ili za turnirske utakmice, hoćemo o tom potom da vidimo. Marko mi to nije rekao, ali ja u njegovo ime pitam, hoćete li pokušati da im obezbedite negde nešto malo priprema? Potom. Marko, nismo se dogovarali. Biće, znači, Duša, nećemo sigurno o svemu pričati. Naravno da je Pirot fenomenalan grad i da imamo fenomenalne uslove za pripreme, to svima pričam. Znači, mi godinama unazad nismo ni tražili priprema iz tog razloga, zato što imamo sve u nekih stotinu metara, znači Ikej i halu i stadion i bazen i spa centar i sve imamo, tako da stvarno imamo svaki uslov. Lepo je da odemo svi negde zajedno. Mislim da smo Dušane pobedili, da smo videli kakva nam je ekipa kad smo bili u Plevenu na turniru, tamo kad smo osvojili to mesto. I prenoćište u Subotici. I prenoćište u Subotici. Da se tu videlo... Prvo i jedan prenoćište. Ali timski duh se pravi. Da se tu videlo, znači tamo kad smo pobedili onaj težak turnir, da kažem, pa za nedelju dana ovaj naš turnir ovde, da kad smo ta dva turnira pobedili, videli smo da imamo dobar karakter ekipe i da smo znali da smo na pravom putu sad. Da li će to biti, u tom trenutku nismo znali za Košarkašku ligu Srbije ili ne, ali smo sve to imali negde pozadi u glavi i znali da je to. Draga gospodo, mene u Pirotu slove za fudbalskog čoveka, međutim ne znaju ili možda znaju koliko ja volim košarku. Košarka je deo i moje porodice, ja sam od treće godine počeo da gledam košarku, čak jedno vreme bio, zahvaljujući tvom bratu, i predsednik kluba. Tako da, radovao sam se i tugovao zajedno sa vama. Ovo sad je i meni, to je kao neki šlag na tortu, s obzirom da polako odlaze moje godine, ali eto, doživio sam i to, tako da vam se zahvaljujem što ću imati priliku da izveštavam i sa utakmica prve lige, što je nekada bio san. Hvala i vama na podršci koju nam dajete, stvarno nam to mnogo znači, želimo da nastavimo sa ovakvom dobrom saradnjom, pa što da nas za neku godinu da izveštavamo i još nekih većih rangova. To je ona ljubav i Markov osmeh u ime svih vas u klubu. Još jednom sve čestitke. Ja bih vam se zahvalio u ime igrača i u ime stručnog štaba, znate da i sa povratku sa gostovanja čekamo vaše tekstove, da vidimo kako je bilo, znamo da je sve to iz srca i hvala vam što. Do 12 noću, nekaj sa srećom, čestitam. Hvala.